Tijana i Danica odlučile su se da pomognu svim Piroćancima koji prave neku vrstu zabave. Da li je to dečiji rođendan, da li su devojačke večeri, možda čak i momačke i one sve druge i lepe stvari. Sa mnom ovog jutra Danica Mijalković. Danice, dobro jutro. Dobro jutro, Vanja, tebi i tvojim gledaocima. Hvala ti što si došla. Evo da čujemo, vi ste od leta počele da radite, spremate sve ono, da ulepšavate, jel tako, dane i sve događaje. Tu su lukovi, tu su baloni različiti. Na koji način sve radite i kako ste došli zapravo na ideju? Pa, u suštini mi smo htjela nešto da radimo. Na tom principu prvo je bilo catering, međutim, mnogo više treba i znanja i svega, pa smo onda u fazonu bile ajde bilo šta što volimo. I pošto je i Tijana i ja jednostavno imamo i tog talenta za neku lepotu i volimo to i onda smo odlučile kao ajde da krenemo to, pa gde stignemo, stigle smo. I evo da kažem, sad imamo našu firmu, zajedno radimo, imamo posla, eto. Naziv firme, upravo da kažemo to i našim gledalcima, ima vas na Facebooku, na Instagramu, tako je. Zato je i Tida, jel tako, Tijana? Tako je, Danica. Tijana i Danica i onda je bilo kako ćemo, ajde Tida i eto. Lepo. Ovaj luk već su naručili, jel tako? Tako je. Ljudi, praviš trenutno sa crveno-belim balonima, koje su najčešći zahtevi samih mušterija? Pa u suštini, dosta Piroćanaca imaju volju i želju i dosta su kreativni i onda nam onako pošalju sliku mi kao opa, kao znaš, da li ćemo ovo da uspemo da napravimo, međutim snalazimo se dobro za sad, ali u suštini najviše idu ovako polu lukovi, celi lukovi, idu onako neke zidne dekoracije i u suštini to je to, mislim, to je nešto što otprilike ljudi vide da može da se napravi. Kada su one lepe stvari, mlade, devojačke večeri, tada imate i one lepe natpise i također, jel tako, iznenađenja i za samu buduću mladu, za sve deveruše, šta tada raditi? Pa u suštini imamo te neke kao mantile za mladu, imamo i za kumu, gde dosta devojke onako, ajde, da li da poručimo na internetu i ovdje, onda nas pozovu, brže im je i sve. Imamo neke natpise i to je to. Barske stolove imamo također i to. Eto. Tako da svi Piroćanci, ali tako, mogu sada i u svom gradu da imaju lep događaj, lepo uređen. Ti možeš da nastaviš da praviš svoj luk slobodno. U nastavku pričamo i o tome. Dečji rođendani su također zanimljivi. Neko bi rekao postalo pomodarstvo, ali zaista je svim roditeljima sad drago. Oni slatki stolovi, dekoracije. Šta najčešće traže roditelji sa imenima dece? Pa, dosta imena dece idu ili nadimak. Meni se sviđa to što su Piroćanci stvarno toliko počeli da budu kreativni, da stvarno žele da ulepšaju svom detetu dan. Da li je prvi rođendan, da li je 18. rođendan. Ajde, svadba to i mora nekako na neki način. Ali za rođendane, znači slatke stolove, to dosta... opet, ako ima dece... džaba ima ako im nije zanimljivo, tako da li su baloni ili slatki stolovi, eto, to mi je nekako baš ono drago što roditelji hoće da ulepšaju dan svom detetu. Nezaustavna tema svakako jesu i cene. Da li ste možda upoređivale cene sa eventualno koleginicama iz drugih gradova u Srbiji, da ne pričamo o onim evropskim, jel tako, događajima koje se organizuju možda i na većem nivou? Kakva je platežna moć Piroćanaca? Da li se rado odlučuju da vas angažuju? Piroćanci kao Piroćanci, svi pričaju da su škrtice, u stvari generalno nisu škrtice. Znači, uopšte ne gledaju ponekad ni na cenu, ni ništa, samo da im je lepo taj dan, da sve sija, da sve bude onako kako su zamislili i mi se trudimo uvek da ispoštujemo dogovor. Koliko vam vremena u proseku treba da biste organizovale jedan događaj? Koliko vam se u proseku jave ljudi, koliko dana recimo pre samog događaja? Pa,
Kao i uvek moram da napomenem, ljudi su prosto čudni. Neko zove 2 meseca pre rođenda, neko mesec dana, neko pozove to veče i kaže ima li šanse da se nešto odradi. Naravno, mi posao kao posao, bilo bi sramota da odbijemo nekome, a stvarno mu je potrebno da u tom trenutku. Tako da uvek gledamo da ispunimo, odmah upišemo u svesku, gledamo svakog dana stvarno da ne zaboravimo jer se prosto dešava. I eto. Imate i dodatnu opremu, sve ono zapravo što vam je neophodno da bi bile uspešno u svom poslu. Tu su duvači, balona, šta sve imate, šta sve to poseduje Tida? Pa u suštini imamo tu mašinu gde se duvaju baloni, imamo osnovne još neke trakice, prosto moramo da imamo punu opremu. Ovo je zaista zgodno, sad oko nove godine, mislim da je posebno zgodno. Pa ranije su bilo ono ručno, pa nikako da stignemo, pa nije bilo zgodno. Sad kad je sve tehnologije preuzela, lako je. Mi koji nemamo to u svojim kućama, onako moramo sami da... Da, duvamo. Da, ustima. Reci mi sad, šta je ono što ti vidiš kao neku budućnost u ovom poslu? Da li postoji budućnost u ovom poslu? Pa mislim da, jer sve više i više mladi gledaju da sve bude lepo, da izgleda onako po PS-u i ja mislim da će ovaj posao i mnogo više nego sad što je da bude razvijen. To je lepo jer vam pomaže još neko. Ti i Tijana ste same, Tijana ima i svoj dodatni posao, je li tako? Ti si više ovde angažovana. Jeste. Kako stižete sve? Pa, u suštini uvek se dogovaramo, uklapamo se, imamo sad samo jedan problem. Kad treba da se sve vozi, sve se to oslanja na Tijanu, pošto ja nemam položeno. I onda gledamo da se uvek uklopimo, da zajedno odradimo sve, da ako ja naravno ne mogu, onda ona, ako ona ne može, onda ja, ali uvek gledamo da zajedno radimo sve. Jer opet, društvo je društvo, mora da se sve to dogovara, tako da to je to. Mi vam želimo puno sreće u daljem radu. Evo sad su i Piroćanci vidjeli, oni koji možda do sada nisu čuli za vas, iznajmljivanje stolova, dekoracije, sve to na Facebooku, na Instagramu, mogu da vas nađu. Hvala ti najlepše, vraćam ti balon. A ja ću sada da vam pokažem jednu predivnu lutku. Ja sam napokon, što kažem, našla sebi ravnog. Pogledajte ovog medvedića koji je viši od mene, a za one koji me znaju, znaju da sam 1,80 m, ali evo da vidite prirodnu veličinu. Meda je čak možda malo i veći, jel tako? I teži. Njega najčešće, i teži, teži je sigurno, teži od mene. Njega najčešće, jel tako, za dečije rođendane koristiti? Da, da. Mališani ga vole? I te kako. Lepo. Puno sreće u daljem radu i hvala na vremenu. Hvala vama.